Deci za laku noć. Vuk i 7 jarića. Beše jednom jedna stara koza, pa imala 7 mladih jarića koje je volela kao što majka voli svoju decu. Jednoga dana pođe ona u šumu da donese hrane, pa pozva svih 7 jarića i reče im: Draga deco, ja idem u šumu, a vi se dobro pričuvajte vuka, jer ako uđe, poješće vas od glave do pete. Taj zlikovac se često pretvara, ali vi ćete ga odmah prepoznati po hrapavom glasu i crnim šapama. A jarići rekoše: Draga majko, mi ćemo se dobro čuvati, možeš ići bez brige. Koza zameketa i mirno krenu na put. Ne prođe dugo, a neko zakuca na kućna vrata i viknu: Otvorite, draga deco, evo vaše majke, svakom sam nešto donela. Ali jarići po hrapavom glasu prepoznaše vuka i povikaše: Nećemo ti otvoriti, ti nisi naša majka. Ona ima nežan i mio glas, a tvoj glas hrapav. Ti si vuk. Tada vuk ode nekakvom trgovcu i kupi veliki komad krede. Kad je pojede, glas mu postade nežan. Onda se vrati, pokuca na vrata i viknu: Otvorite, draga deco, evo vaše majke, svakom sam po nešto donela. Ali vuk je stavio svoju crnu šapu na prozor, pa kad je jarići vidoše, povikaše: Nećemo ti otvoriti, naša majka nema crne šape kao ti. Ti si vuk. Tada vuk otrča pekaru i reče: Udario sam se u nogu, premaži mi je testom. I kad mu pekar testom premaza šape, on otrča mlinaru i reče mu: Pospi mi šape brašnom. Mlinar pomisli: Vuk hoće nekog da prevari, pa ga htede odbiti, ali vuk mu reče: Ako mi to ne učiniš, poješću te. Tako se mlinar uplaši i nabeli mu šape. Eto, takvi su ljudi. A onda zlikovac dođe po 3. put na kućna vrata, pokuca i reče: Otvorite, deco, došla vaša draga majka i svakom po nešto iz šume donela. Jarići povikaše: Pokaži nam prvo nogu, da vidimo jesi li naša draga majka. On onda stavi šapu na prozor i kad jarići videše da je bela, poverovaše da je istina i otvoriše vrata. Ali uđe im vuk glavom i bradom. Oni se uplašiše i stadoše se kriti. Jedno skoči pod sto, drugo u krevet, treće u peć, četvrto u kuhinju, 5. u ormar, 6. pod korito, a 7. u kutiju od zidnog sata. Ali vuk ih sve nađe i nije oklevao, nego ih je jedno za drugim progutao. Samo ono najmlađe u kutiji od sata nije našao. Kad se tako do mile volje naždrao, vuk se odgega napolje na livadu, leže pod drvo i zaspa. Malo zatim vrati se koza iz šume, ali šta je imala videti? Kućna vrata širom otvorena, stoji stolice i klupa prevrnute, korito slupano, pokrivač i jastuci po podu. Poče tražiti svoju decu, a njih nigde. Dozivala ih je redom po imenu, ali niko se ne odazva. Najzad
kad zovnu najmlađeg, začu se njegov glasić. Draga majko, evo me u kutiji od sata. Ona ga izvadi te joj ispriča kako je došao vuk i sve ostale pojeo. Pomislite samo koliko je koza plakala za svojom jadnom decom. Najzad u svome jadu izađe napolje, a Jarić istrča sa njom. Kad stiže na livadu, a tamo vuk pod drvetom leži i hrče da se sve grane tresu. Ona ga zagleda sa svih strana i primeti da se u njegovom prepunom trbuhu jarići koprcaju. Ah, Bože, zaključi ona, to su moje jadna deca koji je progutao za večeru, još su u životu. Najmanje jare brzo otrčalo kući po makaze, iglu i konac. Koza proreza čudovištu trbuh i samo što je napravila prvi rez, kad jedno jare promoli glavu i kako je rezala dalje, tako iskakalo jedno za drugim svih 6 jarića. I svi su bili živi i zdravi. Kakva je to radost bila! Grlili su svoju dragu majku i cupkali kao krojač na svojoj svadbi. Ali koza im je naredila: trčite i brzo nakupite kamenja da ovoj bezobraznoj zveri napunimo trbuh dok još spava. 7 jarića požuriše i doneše kamenja, pa mu ih uguraše u trbuh što su mogli više. Onda ga koza opet na brzinu zaši, tako da se nije ni makao, a niti je šta primetio. A kada se vuk najzad naspavao, podiže se i kako je od teškog kamenja u stomaku bio jako žedneo, on krenu prema bunaru da se napije vode. Ali kada poče hodati i teturati se tamo amo, poče se i kamenje u njegovom trbuhu sudarati i zveckati. Tada on povika: šta to zveči? Šta to lupa u trbuhu mome? Ili su to jarići ili neko kamenje? A kad stiže do bunara i naže se nad vodu da pije, teško kamenje ga povuče dole i on se utopi. Kad to videše, 7 jarića dotrčaše vičući iz sve glasa: Vuk se utopio! Vuk se utopio! I od radosti zaigraše oko bunara zajedno sa svojom majkom. Čiča miča i gotova priča.